Mi moram da kažem imamo više sredstava nego što imamo zahteva kada govorimo o osoba sa invaliditetom. To govori o dve stvari. Moram da kažem tu ima problema u dvosmernom, ako da kažem, koloseku. Ne želeći da kritikujem poslodavce, ali nedovoljna možda i informisanost, i to im ovog puta pozivam, da se zajedno sa, i to će nacionalna služba promovisati i promoviše svake godine, da kaže koje su pogodnosti u tom smislu da bi se ta lica zaposlila.